Dragi prijatelji, prvo da vas podsjetim na psalam 35 iz prošlog videa. Ako niste čuli moj prošli snimak, kliknite na latinično dugme i u gornjem desnom uglu ovog videa. Dakle, u psalmu 35 stih 27 piše: Veliki je Gospod koji želi mira sluzi svojemu. U originalu piše da Gospod želi dati šalom, na hebrejskom piše umjesto mira piše šalom, da želi dati svome slugi. A šalom znači mnogo više od mira. Šalom znači potpunost, čvrstoća, blagostanje, napredak i zdravlje, spokojstvo, zadovoljstvo, mir u odnosu sa ljudima i sa Bogom. E sve to zajedno znači šalom i to je ono što Bog želi da podari svojoj deci. Dakle, Bog želi da nam da napredak, prosperitet u svakom smislu. A skladan, izbalansiran napredak donosi mir, pa je zato u prevodu ostavljena reč mir. Kad kažem izbalansiran napredak, mislim na napredak u svim oblastima našeg života, a ne takav da recimo imamo napredak u financijama dok nam je porodica u haosu, brak je u haosu ili su deca na stramputici, ili pak da imamo skladnu porodicu, a jedva sastavljamo kraj sa krajem. Već je reč o tome da Bog želi da da takav napredak da sve ide u napredu skladu izbalansirano. Bog uživa da daje svako dobro svoje deci. Njemu pričinjava zadovoljstvo da nam obilato daje svega. I kao i uvek, mi moramo ispuniti svoj deo, a naš deo je da se okrenemo od zlih, pogrešnih dela i uskladimo svoj život prema Božjim zapovestima. E onda Bog počinje da daje svoj mir, odnosno šalom, odnosno napredak u svemu. Ovo govorim zbog toga što mi se javljaju mnogi ljudi zabrinuti i u strahu pred Bogom, smatrajući da im Bog hoće nešto oduzeti, da im hoće doneti zlo, da im hoće doneti ružne periode u životu, da pate i da stradaju, a to uopšte nije tačno. Kada čitamo Sveto pismo, kada čitamo Bibliju, uvereni smo da Bog čini sasvim drugačije stvari sa svojom vernom decom. Kogod usklađuje svoj život sa njegovim zapovestima, on dobija dobro od Boga. Dokle god je u skladu sa Božjim zapovestima. Kad prestaje da biva, onda Bog odstupa od njega i prilaze nesreće. Da biste se oslobodili mentaliteta ograničenosti, mentaliteta nedovoljnosti i imanja tek toliko da sastavite kraj sa krajem, podsjećajte se tokom dana da Bog želi dati svoje deci obilje u svakom smislu, taj mir, šalom. Bog učini užitak da daje napredak svoje deci. I kad se toga podsjećamo, onda to jača našu veru i poverenje u Božje planove. Naš Bog je dobar Bog i naš Bog je svemogući Bog. Ali mi moramo otvoriti našu veru i čvrsto imati veru da On može da nam pomogne. Možda se i vi sada nalazite u situaciji kad imate jedva dovoljno da prekrijete troškove života. Ne znate prosto kako ćete se izboriti idućeg mjeseca. Ne brinite se, Bog nije zaboravio na vas. Nemojte ni vi zaboravljati na njega. Bog oblači ljiljane u polju. On hrani ptice nebeske. On će se pobrinuti i za vaše potrebe. Možda imate malo više nego jedva dovoljno. Ostaje vam, recimo, možda malo nečega, malo novca na strani, ali ništa posebno, nedovoljno da biste ostvarili svoje snove. Ali Bog nije udahnuo život u čoveka da bi on živeo sa jedva malo više nego dovoljno. Periodi kad imate jedva dovoljno i jedva malo više nego dovoljno su životni periodi kada ste testirani kako ćete se ponašati, da li ćete i dalje ostati verni Bogu u njegovim zapovestima ili ćete pasti u neke gluposti i okrenuti se zlim stvarima. Dakle, to su životne sezone, testovi i to ne bi trebalo da bude vaše stalno stanje, zato ga i ne prihvatajte kao vašu životnu konstantu, već kao period koji će proći. Dakle, prihvatite to kao prolazno stanje. Bog za nas ima u planu da uđemo u obećanu zemlju. Ne samo nakon smrti u Carstvo nebesko, već i u ovom životu želim da nam da svoje dobro. On ima mesto obilja koje čuva za svakog od nas. U Svetom pismu, u Bibliji, čitamo:
kako su Izraelci, to jest Jevreji, bili mnogo godina u ropstvu u Egiptu. I taj period možemo nazvati periodom imanja jedva dovoljno, jer su Izraeljci jedva preživljavali i jedva sastavljali kraj sa krajem. I tad su bukvalno samo preživljavali. Potom ih Bog izvodi iz ropstva i uvodi u pustinju. I to je period kada su imali malo više nego jedva dovoljno. Njihove potrebe su bile pokrivene, ali tek najosnovnije potrebe. Piše da njihovo odelo nije oveštalo za 40 godina, dok su boravili u pustinji. Ali, ne zaboravite, to je bio period kada su plaćali za grehe nepoverenje u Božje planove. Dakle, Bog ih izveo iz Egipta i želeo je u kratkom roku da ih uvede u obećanu zemlju, ali oni nisu verovali da je to moguće i Bog ih kažnjava time što 40 godina obilaze faktički oko obećane zemlje i borave u pustinji. I na kraju ih je Bog uveo u obećanu zemlju, u koju je trebalo da uđu još pre 40 godina, da su imali više poverenja u Boga. I kad su ušli u obećanu zemlju, to je bio period kad su otplatili svoj greh nepoverenja i rodila se nova generacija ljudi koja više nije nosila taj greh na sebi. I tad su ušli u period imanja više nego dovoljno. Dakle, shvatimo ovo i kao pouku za sebe, kao sezonu u našem životu. Možda i mi imamo jedva više nego dovoljno samo zbog toga što nemamo poverenja u Boga, nemamo veru u Boga da će nas On uvesti u obećanu zemlju, da će nas On uvesti u situaciju kada ćemo imati mnogo više nego jedva dovoljno. Dakle, kada su Jevreji ušli u obećanu zemlju, to je bio period imanja više nego dovoljno. Hrane i svih potrepština je bilo u obilju. Čokot vinove loze, piše u Svetom pismu, je rađao tako obilato da su ga dva odrasla čoveka nosili između sebe. Dakle, to je zemlja, to je period u kom je teklo med i mleko. To da je teklo, jasno je, znači da nije prestajalo, da je neprekidno bilo obilje, dok god su oni imali veru u Boga i živjeli u skladu sa njegovim zapovestima. E to je mesto gde Bog želi i vas da odvede, ne samo u idućem životu, već i u ovom. Dakle, shvatite to kao svoje životne periode. Jednostavno, shvatite kad su bili u pustinji, oni nisu verovali da smeju i da mogu ući u obećanu zemlju. Pa tako i mi ovde na našim prostorima ne verujemo i ne smatramo da zaslužujemo da uđemo u obećanu zemlju i da imamo mnogo više nego što bi trebalo. Ne verujemo da Bog može to da ispuni u našim životima. Ali Bog i za svakog od vas čuva period, ako imate vere, kada ćete imati više nego dovoljno, kada ćete imati svoj period obilja. I to ne jedan period koji ćete imati pa ćete ga izgubiti, već ćete nastaviti da ga imate i budete blagoslov i drugim ljudima oko sebe. To je poenta, da budete blagoslov i drugima oko sebe. Sve dok ste u skladu sa Božjim zapovestima i okrenuti leđima zlim delima. Ako ste u periodu kad imate jedva dovoljno da preživite, ne usuđujte se da se sa tim poistovetite, jer je to prolazni period. To nije nešto što određuje vas kao ličnost. To nije vaš identitet. Vaš identitet je da ste dete svemogućeg Boga. Bez obzira na okolnosti, u vama se nalazi mentalitet obilja i imanja više nego dovoljno. Nastavite podsjećati sebe da Bog želi da da obilje blagoslova svojoj poslušnoj deci. U poslanici Filipljanima, 4. glava, 19. stih, apostol Pavle poručuje: a Bog moj ispunit će svaku potrebu vašu po bogatstvu svojem. Eto, mi mnogo puta posmatramo svoje okolnosti i zablokiramo se jer se uplašimo. Pa počnemo misliti u strahu da se nikad nećemo izvući, da ćemo uvek ostati tu gde smo, da jednostavno nemamo dovoljno da bismo se izvukli. Ali zapamtite, ništa se ne dešava u skladu sa tim šta mi imamo, već u skladu sa tim šta Bog ima. A dobra vest je da Bog ima sve. Samo jedan maleni dodir njegove milosti može vas izbaciti iz življenja gde imate jedva dovoljno, u periodi u život gde imate više nego dovoljno. Ali Bog se pokreće našom verom, verom da On to može učiniti. Njega ne pokreće naše preklinjanje i plač, a potom tugovanje zbog stanja u kom smo.
Boga jedino pokreće naša vera da nam On može pomoći, da nas On može izvući iz nevolje. Kada nas tokom dana, kada na nas tokom dana dođu misli sumnje, oterajmo ih od sebe stalnim ponavljanjem Božjih obećanja da će nam pomoći i da će nam dati obilje u svakom smislu, pa i finansijskom. U poslanici Jevrejima 11. glava 6. stih piše na kraju: Bog nagrađuje one koji ga traže. Ne one koji ga traže dan, dva, već koji ga uvek traže i uvek žele. Zapamtite, Bog nije onaj koji od vas hoće da ukrade, da otme, da vas uništi, da vas ubije, da uzme od vas, da vas kazni. Ne, to radi đavo, to ne radi Bog. Hrišćani veruju da je naš Bog dobar Bog, da je On onaj koji nagrađuje svoju vernu decu. Zato, ako želite, nađite sljedeće stihove iz Biblije koje ću sad pročitati, ili prepišite ovo što sad budem čitala, zapišite dakle te stihove, stavite ih negde na vidljivo mesto, pa ako želite, ponavljajte ih kad vas napadne sumnje u vaš napredak. Dakle, prvo, Psalam 35, 27. stih. Veliki je Gospod koji želi mira, to jest prosperiteta, napretka, sluzi svojemu. Onda poslanica Jevrejima 11, 6. Bog nagrađuje one koji ga traže. Potom druga poslanica Korinćanima, 9. glava 8. stih. Veoma dobar stih. A Bog je kadar učiniti da je među vama izobilna svaka blagodat, da imajući uvek dovoljno svega, izobilujete u svakom dobrom delu. Potom poslanica Filipljanima, 4. glava 19. stih. A Bog moj ispunit će svaku potrebu vašu po bogatstvu svojem u slavi u Hristu Isusu. Potom 5. knjiga Mojsijeva, 8. glava 18. stih. Nego se opominji Gospoda Boga svojega, jer ti On daje snagu da dobavljaš blago. Potom knjiga proroka Isaije, 1. glava 19. stih. Ako hoćete slušati, dobra zemaljska ješćete. Preporučujem da ako želite, pročitate 5. knjigu Mojsijevu, glavu 28. O svim blagoslovima koje Gospod daje onima koji slušaju njegove zapovesti, i proklestvima koje stiču čoveka, koje dolaze na čoveka kada ne slušaju Boga, kad odstupe od njegove blagodati. Potrudimo se da ne ograničavamo Boga svojim ograničenim razumom. Mi možemo biti u takvoj situaciji da mislimo da niko ne može da nam pomogne, da ni sam Bog ne može da nas spase i izvuče. Gledano našim racionalnim umom, situacija tako izgleda. I to je taj telesni čovjekov um koji ne može da dopre do Božije svemoći. Pošto vaš um, pošto vaš razum ne vidi izlaz, vi onda mislite da izlaza i nema i da tu nema pomoći ni od Boga. E pa ja vas molim, ne ograničavajte Boga svojim razumom, jer je Bog mnogo veći od našeg ograničenog razuma. Zato ne ograničavajte Boga, jer je Bog onaj koji može još i neuporedivo više učiniti od onog što mi tražimo i mislimo. To je poslanica Efesima, 3. glava 20. stih. Poslušajte još jednom. Dakle, Bog je onaj koji može još i neuporedivo više učiniti od onog što mi tražimo i mi mislimo. Učinimo svoj deo, ne ograničavajte Boga svojim ograničenim verovanjem u njega, okrenite se od zlih dela, uskladite svoj život prema Božjim zapovestima. Želim svako dobro u Gospodu i čujemo se neki drugi put.